Naša ekipa posetila je jedinstveni salon pravoslavnih haljina Zora, gde je u ponudi letnja kolekcija. Dobrodošli kod mene ovdje. Ovo je moj lepi kutak. Htjela sam da predstavim letnju kolekciju haljina koja se zove Ružica. Ona se sastoji iz dve kolekcije, haljine od srpskog platna koje su postavljene i od pamuka. Tako da to je nešto najnovije. Svaka haljina ima ili ešarpu ili maramu, tako da je to nešto novo. Trajalo je, boga mi, dugo sama